Kome to gleda, ne tremit se kroz sve zvezde na nebu i sve stvari na zemlji. Zakrijte oči svoje, zvezde i stvari. Ne gledajte na gotu moju. Šta imate da vidite? Drvo života koje se smanjilo u trn na drumu, te ubada i sebe i druge. Šta drugo nego plamen nebesni zaronjen u blato, te niti svetli, niti se gasi. O zvezde i stvari, ne gledajte u mene, no u Gospoda. On jedini vidi. U njega gledajte i vidjet ćete sebe u domovini svojoj. Našto vam gledanje u mene, u sliku izgnanstva svoga, u ogledalo svoje žurne prolaznosti? Gospode, lepi ubruse moji, pokupi suze moje, u kojima vri žalost svih tvojih stvorenja. Gospode, lepoto moja, dođi mi u goste, da se ne bi stideo nagote svoje, da se mnogi žedni pogledi što padaju na mene ne bi vraćali doma žedni. Kome postavi u ovaj crvinjak? Kome zavali u prašinu, da budem sused zmijama i ručak jastrebovima? Kome surva sa gore visoke, da budem saputnik krvnicima i bezbožnicima? Moj greh i tvoja pravda, Gospode. Od postanja sveta proteže se greh moj i brži je nego pravda tvoja. Brojim grehe svoje kroz ceo život svoj i kroz život oca mojega tja do početka sveta i kažem, zaista pravdi Gospodnjoj ime je milost. Rane svojih otaca nosim na sebi, rane koje i sam pripremah dok u njima bejah, pa su se sada sve objavili na duši mojoj. Gospode, otvori brane nebesnoj reci tvoje blagodati i očisti me od gube, da bih bez gube smeo izgovoriti ime tvoje pred ostalim gubavcima, a da mi se oni ne narugaju. Podigni me bar za jednu glavu iznad truležnog mirisa ovog crvinjaka, da udahnem nebeskog tamjana i da oživim. Podigni me bar za jednu palmu visoko, da se i ja mogu nasmejati zmijama što jure za mojim petama. Gospode, ako ima jedno dobro delo na zemaljskom putu mome, radi njega jednog izbavi me od saputništva krvnika i bezbožnika. Gospode, nado moje u očajanju, Gospode, snago moja u nemoći, Gospode, videlo moje u tami, veži me bar jednim zrakom iz carstva Tvoga i digni me, milošto moja, iz ovog crvinjaka.